Pirotek posle punih 6 meseci od početka masovne vakcinacije u Srbiji ima 50% vakcinisanih građana. Situacija u Pirotskom okrugu od opštine do opštine se razlikuje. Za dostizanje kolektivnog imuniteta neophodno je ubrzati proces vakcinacije, kažu stručnjaci Zavoda za javno zdravlje. Zadnja dva meseca izuzetno se usporila vakcinacija. U prvim danima i prvim mesecima kada je vakcinacija se radila na vakcinalnim punktovima se vakcinisalo nekada dnevno od 800 do 1000 lica. Sada je to izuzetno mali broj na nivou okruga između 40 i 50. I to u zadnje dve nedelje se malo povećao broj, inače je ta cifra bila još manja u početkom jula i krajem juna meseca. Sve to negde projektuje se na epidemiološku situaciju. Zainteresovani građani za vakcinaciju treba samo da odu do vakcinalnog punkta bez prethodnog prijavljivanja na portalu e-uprava, kako je bilo na početku vakcinacije u Srbiji. Sad imamo dovoljno vakcina, ali ljudi se ne prijavljaju za vakcinaciju. Da bi sada dostigli nivo, odnosno obuhvat od 70%, mi bi morali u narednih mesec dana da vakcinišemo istim intenzitetom kao na početku. Znači od 600 do 800 dnevno, da bi dostigli do početka septembra taj neki najmanje 70% populacije, moralo bi planski da se radi. Epidemiološka situacija u okrugu je povoljna, ali vrlo lako može da se pogorša, kažu u zavodu, jer su sa dolaskom leta i popuštanje mera ljudi polako počeli da putuju i okupljaju se. Iako je intenzitet virusa u populaciji nizak, ne treba se previše opuštati. Treba misliti jer će jako brzo proleteti i doći septembar, oktobar, kada već preti opasnost od tog zatvorenog prostora, kada se vraćamo u kolektive, deca u škole, u vrtiće, na radna mesta. Znači, tek onda konglomeracijom ljudi na jednom mestu u zatvorenom prostoru pogodovaće širenju virusa. I sada ga ima. Zavod za javno zdravlje koji usko sarađuje sa domovima zdravlja u okrugu koji organizuju vakcinaciju ima dovoljne količine Pfizer i Sinopharm vakcina. Trenutno je nedostupna Sputnik V vakcina dok je AstraZeneca povučena jer je za nju vladalo slabo interesovanje.